U centru naše pažnje danas je fudbalski klub Radnički iz Vranja i meni je zaista drago što ću najpre poželjeti predsjedniku ovog kluba. Sa nama je Dejan Osmanović Kaleja. Dobar dan, dobrodošli. Hristos Voskrese, srećan praznik. Bojaš nas. I Nebojša Stajić, sekretar kluba Radnički. Nebojša, također i vama srećan praznik. Hristos Voskrese. Vajstinu Voskrese. Na samom početku da vas pitam kako ste proveli praznik. Pa u krugu porodice malo smo veselo, kako da kažem. Veselo je bilo i ovo vreme poslužilo da se što više družite. Više družimo naše i porodice i familija neke sa strane su došli, tako da je stvarno bilo radosno posle ove korone, sada kako se sve otvorilo, svi smo tu, kako da kažem, iskoristili situaciju da se opet da budemo bliski. Da se svi okupimo. Dene, kakva je tradicija kod vas u vašem domu? Pa isto, porodično okupljanje, neke svoje, kako da kažem, praznične običaje, tako to uradi, i baš je bilo lepo uz porodicu i slavili smo 2-3 dana tih, uz dobro vreme i to. Da, šta se peklo? Šta je bilo na trpezi? Jagnje. Jagnje, jel da? I prasek, to je mešano. Jagnje i prasek, mešano, pa da, mi volimo da nam trpeza bude puna i bogata, posebno za praznike, ali znam da u gornjoj čaši se ti praznici poštuju onako baš kako treba i da slavlje traje više dana. Pa ima svako svoje običaje, kažem, svaka porodica, mislim, svaki kraj, deo grada ima svoje običaje, gornje čaši, Paranđurište, Odžinka, oni to isto to slave u svoje običaje. Dobro, a što se tiče kluba, kako ste vi proveli vikend, imali ste derbi? Pa igrali smo sa liderom na tabeli, ekipom Mineralca, na gradskom stadionu Subota. Trebalo je da se igra za Uskrs, ali u zadnjih par godina je praksa da se ne igraju utakmice, da se pomeraju dan ranije, da ne budu na Uskrs. Izgubili smo 2-0. Mogu da kažem, zasluženo smo izgubili, ali skupo smo prodali svoju košu. Ipak su iskusnije ekipa i zasluženo su lideri na tabeli. Dobro, da čujemo šta kaže predsjednik o ovom meču. Pa ništa, mogu da kažem da su stvarno bili bolji za ta dva gola, mada smo i mi imali svoje šanse. Imali smo prvo povremeno neke 100% šanse, nismo ih iskoristili. Oni su svoje šanse, mada su dali golove na naše greške, ja im stvarno čestitam, zasluženo su nas pobedili sa 2-0. Šta dalje? Pa dalje planovi su nam, kao što sam rekao, da se što bolje afirmiše naš klub, da odigramo što bolje ovu polusezonu, mada smo krenuli, kažem vam, ovu polusezonu smo malo lošije krenuli sa lošim rezultatima, ali evo sad se poboljša situacija, u zadnja dva kola smo osvojili, jedan bod smo osvojili na strani, jedan kući, nadam se da ćemo u zadnje 4-5 kola da osvojimo što više bodova i da budemo što bolje poziciji na tabeli. Dobro, a kako ocenjujete uopšte vašu ligu i vaše protivnike? Evo, rekli ste da je Mineralac trenutno lider, a što se tiče ostalih klubova, kakva je situacija? Liga kao liga izjednačena. Znači svako može da pobedi, da li na strani ili na gostujućem terenu. Nema tu velike razlike. Bitna je, da bi liga napredovala, bitna je mnogo organizacija. E, tu se izdvaju par klubova, ali to neću sad da imenujem. Tako da, što se tiče, znači, lige ima kvaliteta dosta, jer ima dosta mladih igrača i par iskusnih igrača prave razliku, od kojih ovi mladi igrači mogu dosta da nauče. Upravo tako. I vaš klub je upravo takav spoj mladosti i iskustva i samim tim rezultati će svakako biti tu. A ono što je interesantno, a tiče se vašeg kluba, vi ste relativno mlad klub. Iako ste obnovljeni posle skoro dve decenije, može da se kaže da ste mlad klub. I vi se bavite i mnogim drugim stvarima pored
pored fudbala, učestvovali ste u humanitarnoj akciji za pomoć malom Vukanu i zašto ste se odlučili da se pridružite i vi? Pa kao što smo i rekli, pomoć malom Vukanu, to je jedan deo naše skromne, smo sakupili kad su došli veterani Crne Zvezde, to je jedan skroman naš doprinos, ali smo se uključili u akciju, jer to je, kako da kažem, mi ne bi bili klub da ne bi učestvovali u takvim humanitarnim akcijama. I ovo je naš sugrađanin i nadam se da ćemo i u narednom periodu, ako imamo neke neke organizacije, da još više pomognemo malom Vukanu. Da, imali smo pravi mali spektakl na gradskom stadionu, ugostili ste Zvezdine veterani i oni su upravo odlučili da doniraju svoje dresove kako bi, eto, na taj način prodajom omogućili da se prikupe što veće sredstva novčana. Pa, da, dresove su poklonili Stanislav Karas i Miloš Šestić. Licitirali su ih naši sugrađani koji su prepoznali našu dobru volju i što se toga tiče, a bile isto kutije, se kupili smo 140.000 dinara je prikupljeno. Mm-hmm. Uplaćeno je i tako da nadam se da će da se cijela ta situacija da se ubrza, da se vidim da se dosta ljudi priključili da pomažu. A što se radničkog tiče, takođe mi ćemo isto u narednom periodu koliko budemo mogućnosti pomoći. Da li ste možda razmišljali da ugostite još nekog na vašem terenu ili razmišljate još malo o tome? Pa nije sad smo došli na Crvena zvezda u goste, evo sad posle završetka našeg prvenstva imamo još jednu prijateljsku utakmicu, ali to još smo u pregovorima, to ćemo sledeći put kad dođemo da vam kažemo gde ćemo, ali za ovu godinu nadam se da ćemo tamo kad bude priprema za sledeću sezonu da ugostimo još jedan zvučni klub. Mm-hmm. Nećemo da otkrijemo. Nećemo, stvarno, u pregovorima. U pregovorima smo, u redu. Bićemo strpljivi pa ćemo da čekamo informaciju. Ono što je privuklo veliku pažnju Vrnjanaca je emisija Dejane koja je upravo snimljena sa vama. Dakle, nacionalna televizija je bila ovde u Vranju. Snimali ste deo razgovora ovde na terenu, u gradu, u kafiću, potom ste svi zajedno krenuli put Kule, ne baš i vi ste bili zajedno sa tom ekipom. I eto, kako je vama sve to izgledalo? Da vam kažem, ovaj Dečko Žarić, redite emisije, dugo godina mi je tražio moj broj, nije mogao da nađe, pa je sad preko nekih ljudi u Kuli to našao, pa smo se čuli pre toga, jedno dva meseca ugovorili termin da snimamo i kao što ste videli, emisija je baš i gledana i sve, zovu me prijatelji, svi kažu da je fantastična bila, a i ja sam zadovoljan. Mislim, bilo je to puno i emotivnih trenutaka, bilo je ovde emotivnih trenutaka, naročito gore kad sam došao u Kuli posle 15 godine, mislim, stvarno se mnogo promenilo na bolje. To sam htela da pitam, kako je izgledao taj povratak vaš na taj teren u Kuli? Pa mnogo emotivno bilo, da vam kažem. To na televiziji je možda i malo blaže prikazano, mnogo mi je bilo emotivno kad sam došao na teren, kad sam video sve one slačionice gde sam se skidao, prostorije kluba, moja slika gore, mislim, to je koliko fantastično. Koliko godina ste proveli u Kuli? 12 godina sam bio. 12 godina? 12. Pa, Boga mi, to je jedan dobar vremenski period u jednom klubu. I je bi promijenili sada nešto iz ove perspektive? Pa, kažem, kao što sam izjavio do sad, finanski deo bi možda bio bolji, ali ništa drugo ne bi promijenio. A, dobro, finansije nekako... Bolje prođe. Da, dođu i prođu, baš tako, uspomene su te koje ostaju. Nebojša, kako je vama sve to izgledalo? Pa, mi smo se baš čuli kad ste snimali to. Pa, tu su, došli su u Vranje, mi smo ih dočekali, sve je bilo onako spontano, ništa, sad gde ćemo, na kojim lokacijama, pošto opet gde se kreće, koje ovaj, lokale, gde ide, prvo je to bilo, ajde da snime te kadrove, posle smo bili na Vlasini, samo pošto je Hajduk iz Kule godinama išao gore na pripreme, ali te kadrove nisu ubacili to u montaži to. Posle u Kuli smo otišli, dva dana smo gore bili i stvarno je bilo, dočekali su nas
znači, ono, stvarno, znači, na najbolji mogući način. Posle toga, izvinite, nisam, posle, kada se završilo to, nismo mogli pola dana da izađemo iz kule. Da se slikaju sa Dejanom, ajmo vamo, ajmo namo i tako da. A koliko godina je prošlo, kako ste rekli? 15 godina nisam bio. 15 godina, kako niste? 15 godina nisam bio gore. I još uvek vas prepoznaju? Ma kako da ne, ja. I šta vam kažu kad vas sretnu? Pa ništa, ono, desi, kako je porodica, sve, ono, mislim, pitaju kao što, ovo. Tatko. Aha, tatko na fudbal, da, tatko na fudbal, da. I sad, šta dalje? Mislim, to je jedna karijera i jedan deo vašeg života, sada ste tu u Radničkom, koji su vaši dalji planovi? Pa moji dalji planovi su, kao što sam i rekao, da svoj klub afirmišem, da u najboljem svjetlu prikažem ono što radimo moja ekipa i ja, i nadam se da ćemo u budućnosti da Radnički bude prepoznatljiv u Srbiji. Mm-hmm. Normalno uz dobre igrače i uz pravu selekciju da u narednoj polusezoni probamo da uradimo još više. Mm-hmm. Da napadnemo i veći rang. Zašto da ne? Kakav je igrački vez kod vas? Jeste zadovoljni? Pa kažem, ovu sezonu smo, momci, nekad neko nije ni igrao nikad u veliki fudbal, pa se adaptiraju. Malo im je nepoznata ta, ova, ali polako dolaze sebi i uče. Mm-hmm. To je najbitnije, da ima potencijala i da ćemo uz par pojačanja za sljedeću sezonu biti jedan od glavnih konkurenta za ulazak. Šta je najvažnije za jednog fudbalera? Šta je ono što mu kažete kada izađe na teren? Pa moraju da slušaju prvo starije igrače, pre svega Dejana, da slušaju i da uče. Mm-hmm. Kad smo krenuli, neki igrači bukvalno nisu znali od malih fudbal što su naučili po školskim terenima da igraju, nisu znali au da bace. Sad već to su neke stvari koje ide dobrim putem, ali najbitnije je da budu da shvate šta je sport, da se druže, da fudbal spaja ljude. Mm-hmm. To je najbitnije, ne samo fudbal, uopšte bilo koji sport, i da se sklone sa ulica, a već svi koji, ti momci koji dolaze, koji treniraju, već su shvatili koja je naša poruka. Mm-hmm. Dobro, a koliko je važno da budu sportisti i van terena? Pa izuzetno je važno. Pre svega, ta zdrava ishrana, da na vreme legnu, da spavaju kad treba, ne da se, razumem ja sve to, i mladost, i svi smo željni izlaska i sve to, ali kad je utakmica, znači treba na vreme da se legne, da se odmori, jer sutra dan opet to se vidi na terenu. Znači, naš cilj je da od ovih igrača koji su kod nas napravimo neka dva, tri imena. Kao što je vaše. Da, ja bih voleo, kao što je moje bilo, ali bih voleo da napravimo od ovih naših igrača dvojica, trojica, da odu, da ne mora Vranje, da idu u Niš, u Novi Sad, Beograd, da odskaču. To je naš cilj, na tome ćemo da radimo svih ovih godina dok smo u klubu, u fudbalskom klubu Radnički. Jeste vi imali nekog pored sebe kad ste kretali da igrate fudbal koji je mogao da vam da taj neki korisni savet? Kako ne, kako, imao sam legende vranjskog fudbala, mislim, to, Selja Tomić, Anđelković je bio golman, Dimitrije Stošić, Mite, mislim, dosta ih je bilo, ovo je samo, sam rekao, dvojica, trojica, ali stvarno ih je bilo koji su me usmeravali, koji su mi, ja sam bio klinac, oni su me, stvarno su me volili kao svog, i terali su mi da napređem u što boljem smislu, i pored njih sam i naučio to što sam bio kasnije. Nebojša, i vaša porodica sportska, što se tiče vaših iskustva i vaših početaka? Pa dobro, ja sam počeo u Dinamu sa 7 ili 8 godina, ne znam tako. Moj brat je fudbalski sudija, igrao i on nešto kratko u Dinamu, posle se bio povredio i opredelio se za to. Otac je, kako da, nije se bavio profesionalno, ali... Zaljubljenik. Zaljubljenik, na domjona
tu sam eto ja zavolao čuvene utakmice, on je igrao te ovaj, turnire i tako da sam pored njega i ja i brat smo zavolili sport i fudbal. I šta je sada sa vašim podmlatkom? Da li je fudbal broj jedan ili se možda ovi mlađi odlučuju da se bave nekim drugim sportom? Ili mora da bude fudbal? Mora da bude, tako kao što sam rekao. Mi imamo i dosta sastanaka sa našim igračima i pričamo im da, kako da vam kažem, da što više dolaze na trening, da se posvete ovom sportu, jer ovo je jedna od najboljih sportnih strana za svetu, mislim, to znaju svi, fudbal. Hoću da vam objasnim da mi u upravi stvaramo za njih stvarno fenomenalne uslove. Borimo se, evo, od 8 sati ustajemo ujutro do 21 sat, borimo se, tražimo, idemo, da njima bude dobro. I nadam se da ćemo do ono što smo zamislili da ostvarimo, da Radnički bude prepoznatljiv na celom jugu Srbije. Ja verujem da ćete uspjeti u vašoj nameri, s obzirom na to koliko ste vredni i radni, ja verujem da će to na kraju sve onako biti kako treba. Trebalo. Ja se zahvaljujem na gostovanju i još jednom vam čestitam praznik vama i vašem klubu i vašim igračima. Hvala. Hvala također.